Jel će sad da bude po 90 stepeni? Da. A, bio se bio, nakrivio malo. Ja. Pa ušao u godine. Pa jeste. A ovo drvo tu ima mnogo kablova, šta ima sve gore? Telekomovi samo. Samo telekom? Laptop. Pa ko, gde radite vi? Telekom Srbije. Telekom, a vi ispravljate stup? Pa da. Bio se nakrivio, boga mi opasno. Pa dobro, ali imamo iskustva. Pobegao se, pobegao se. Dobro, veliki problem se rešava. Uplašio se direktor da ne padne, deca su tu. Jeste, jeste. Ne, mi sad ispravljamo, ne samo, ne može ono da padne, samo se nakrivila. Aha. Detski nije dobro. E pa, neki majstor je to radio. Tako je. Srećan rad. Hvala, ti bio. Hvala.